Novi voća Sandra Čaprić je u emisiji Izbor potrčaka odabrala ko će ove nedelje u reality programu Zadruga otići u izolaciju, a ko će biti njena omiljena osoba. Ova njena odluka odmah je podrmala određene zadrugare. Ovako, potići ću Nevenu, Gruju, Mateju, Mimu Mihića, Anu i nikoga više, rekla je Sandra. Neka se igra, ima pravo, rekao je Tanasijević. Neka sedne Mateja, Mima, Ana, neka sedni Gruja, a možete i vi, navele Čaprićeva. Care, možeš da ustaneš, Dalila je drugi potrčko, navela je Sandra. Šta da kažem, 298 put sam potrčko. Ja nisam u zatrusi, ja sam u izolaciji, zato sam i nervozan, nisam navikao na buku, tamo tišina, ovde kad dođem, ovde je skandal, izjavio je car.